daj Bože. Nije, nije, drugi, oni je sivo imajući. Da, on nešto drugčije, da. On je posljednji dođe ovdje kod tebe Antonio. Sorry, nije. Uvijedi opet. Opet su gdje stavili. Koma? Avro. Da, ovdje. Ajmo da sporedim Stjepan. Ajmo pre. Brzo. Taj u crnom dresu. Zivi, učiš izmjenja pravih i sudiš tako se da. Pa nije valjno. Pa evo vidi, zašto ne mora, on ima sivo majicu? Smijek? Ne, on je golman, da. On je golman, znači. A je, aha, to je šta je radit. Pa možda ne zve. To vidim, na ovom terenu moraju i uzbrdu i izbrdu. Ja. Kad ona uđe, kad im polomi kosti. Dobro. Dobro je. Hajmo sad u gužvu. Ne vraćaj se, Kiki, Luka, raspored, Kiki, Luka, raspored. Može, Luka, ajmo. Mateo, moramo da idemo naprijed, bravo. Ajde, Luka. Ajmo naprijed. Ajmo, Luka. Ovo je Viktor. Ajmo, Jaki. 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 Sada je jedno u sljedeći, sino udar po svijetu. Bježi naprijed. Šta sam tebi rekao? Kapim kam tamo. Ajde, nađi igrača. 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 Ajde, nađi vidi plavoga, nađi igrača, brzo! Ovo je pisaka! Bravo! Ajmo, trčat! Mateo, napred! Ne nazad ovo! Ovaj put imaju rezervu. Evo, to je ti bez da brzo! Prije to ne radio! Logično, kad me umrlo, sestra, šta ću im mislim? Tamo ću sve... Ne, ne, ne! K'o to brano? Čije to malo? E, mali, novi. Ako bi je... Zato je ovaj gol. Nije, oće, oće bi gol. Da, da, da. Oće neće, čovječe, najviše ti se. Thank you.
Da. A zato što dođe naprijed, ne paze na gol. Zato je mu žao gol. Kasniš Mihić u minutu. Ko? Izbi. Da. Ne da se. Ja, nije dobro. Obrana nam je šuplja ko. Dobro je, prošao. Ali čuvaju gol. Ne znam, nemaj. Ko švicarski sir. Ne znam ko je tamo raspolnito. Mora biti tamo. Pa isto mi ne znamo. Ne znam. Još teško objasniti pozicije te da drže i da se teko težavaju toga. Povuče ih lopta i onda gotovo. Yo.
nešto iza, mora gledati ono naprijed loptu. Ne, on hoće da vuče sam loptu do gore. Da, on mora, neće... mora čekati naprijed tu, bliže biti. Pa da. Mm. Ali kao nema ko dodati, onda se vraća. Ali dobro. Ali dobro, uče se. Ma nego što neki igraju. Svaki pokret ići sa razmišljenja, i onda idu na to. Pa dobro, ali oni, oni jesu igraju tu da nauče se kako se treba, polako ne ide to odmah. Bolje su već protiv Nuštar što su bili. Bar sad evo, kako ide. Ili je Nuštar bolji od ovih Vinkovaca, ne znam. Ali, ne vezi. Zamijenit će ga, šta? Evo ga. Evo ga, evo ga, ajde, ajde. Nema nikog da mu pomogne. Ne, neće, nikad se lađe. Ma ne, ja govorim za ovog sve. Ajde! Pucaj, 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 pucaj! Pucaj! Upali biš. Naš dvojka je. Naš dvojka. To je dok brata, trenerovog. Tako i treba. Ajde, ajde. Ajde sad. Evo ga. Ajmo, ajmo, Kiki! Ajmo! Ja meni to kad mam gledam na ekrančiću, sve blizu izgleda, pogledam on daleko od gola, ja sve pucaj, pucaj, a on... Vidi da ovaj sam. Ajde golman, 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 golman. Evo viš. Maksimo, vidi ga. Razan gol, oni to čekaju. Navlače ih tamo, ajmo vamo lopta i znaju da bi da hoće. Čutaj mi
je trener Rukavi nego naš. Nije, nego je mali što je na golu je tek došao. Ma on je možda na 2-3 treninga, 4. Ili možda je da smo bili na ove, na godišnje. Nema veze. Činjenica je da ovi naši nisu nijedamo pali po golu. To je isto činjenica. Oni su bar izašli pre gola. Koliko puta su došli sam tu do gola? Ali nisu nijedamo šutnuli po golu. Ali ne može, zato što ovi čuvaju gola svoju. Dobro, ima i toga. Ima i toga, naravno. Uvati. Izbi! Ja. Još jedan dribli. Izbi, da. Da. Igrači svi. Igra dalje, Niju. Jao, šteta. Dobro je, ajde. Ja, vidi, svi, nazad su. Visoki čelar, trener, za ukrave na destrenu. Bio je visok onako, čelar. Što je on bio dobar trener, ja jednom gledala, on je ovaj starije trenere. Kako je to dobar trener? Jednom je on njih bio trenere. Nino je bio, ne znam, jedan od Vlajčića, ne znam, neko nije moj. Bravo! Evo, bar je uvatio ovu. Ne znam, čelavi, baš ne znam jedno koji je. Visoko, nako, tako ti. Ja. Sve snimit ću, da. Hvatek, uruku! Uruku! Vidi ga! Pa ne to radi. Ovo je prošlo. Još dodaj ispred gola gol prazan. Pići ovaj, Mislav. Ajmo! Pričaj! O Fortniteu. Ajmo, još napadajte, ajmo!
To zvona gore za sedam. Koji sedam je bro? Šest. Šest i osamnaest. Gdje smo, šta je kod nas? Evo ga. I ovo treba pucat. Trebao je pucat. A vidim ono jedan njihov spava tamo ispred gola. Pa čekaj, a viš da je taj isto najmanji. Ajmo. Ajmo igra dečke, ajde. Tek šaj. Ovo je pao, ovo je opet im kosobrani nismo ponijeli, je. A mi ste Lukasu kupili, nisu. Ajmo na njega! Gotovo.